Pošto imamo kvorum, uvažene kolege i koleginice, otvaram 18. sednicu Odbora za spoljne poslove. Dobili ste saziv 18. sednice sa predlogom dnevnog reda. Predlažem dopunu dnevnog reda 18. sednice odbora u okviru inicijative za posete sa još jednom inicijativom, a to je inicijativa za posetu poslaničke grupe prijateljstva sa Srbijom Nacionalne skupštine Francuske u toku naredne godine. Da li ima još predloga za dopunu dnevnog reda? Niko se nije prijavio, stavljam na glasanje predloženi dopunjeni dnevni red. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno prihvatili predloženi dopunjeni dnevni red. Takođe, dobili ste zapisnik sa 16. i 17. sednice Odbora za spoljne poslove. Ukoliko nema primedbi na zapisnike, predlažem da se izjasnimo o zapisnicima, tako da predlažem prvo da se izjasnimo o zapisniku sa 16. sednice Odbora za spoljne poslove. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa 16. sednice Odbora za spoljne poslove. Stavljam na glasanje zapisnik sa 17. sednice Odbora za spoljne poslove. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa 17. sednice Odbora za spoljne poslove. Pošto smo utvrdili dnevni red sednice, prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, to su inicijative za posete. Prva inicijativa je poziv za učešće na 17. godišnjem Evropskom molitvenom doručku 3. decembra u Briselu u Belgiji. Poziv je upućen potpredsedniku Narodne skupštine Republike Srbije, dr. Vladimiru Marinkoviću i narodnom poslaniku Zoranu Babiću od strane grupe poslanika Evropskog parlamenta. Sve troškove bi snosila Narodna skupština Republike Srbije. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih, zaključujem diskusiju i predlažem da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, nije glasao jedan narodni poslanik, te konstatujem da smo jednoglasno prihvatili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće u javnoj debati upotreba IPA 2 fondova, perspektive i mogućnosti od 17. do 18. novembra u Skoplju. Poziv je upućen potpredsedniku Narodne skupštine, dr. Vladimiru Marinkoviću i Odboru za evropske integracije. Predlog Odbora za evropske integracije je da u javnoj debati učestvuje Dušica Stojković. Javnu debatu organizuje Vestminsterska fondacija za demokratiju i mreža parlamentarnih odbora za ekonomiju, finansije i evropske integracije parlamenata Zapadnog Balkana. Troškove učešća snose organizatori. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih, stavljam inicijativu na glasanje. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće na konferenciji Osnovna prava, nediskriminacija i zaštita ranjivih grupa, uključujući LGBT od 20. do 21. novembra u Tirani. Organizator konferencije Evropski parlament, Odeljenje za predpristupne akcije Direktorata za demokratsku podršku. Delegaciju Narodne skupštine bi činili 4 poslanika, to su Vladica Dimitrov i Ljiljana Nestorović, članovi Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova, Vera Paunović ispred Odbora za evropske integracije i Srđan Dragojević ispred Odbora za kulturu i informisanje. Troškove učešća snosi Evropski parlament po principu refundacije troškova. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i molim da se izjasnimo ovoj inicijativi.
Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće na bilateralnom sastanku poslaničkih grupa prijateljstva u Temišvaru od 19. do 20. novembra 2014. i inicijativa za posetu Narodnoj skupštini poslaničke grupe prijateljstva Senata Rumunije sa Srbijom 21. novembra 2014. Predsednik poslaničke grupe prijateljstva sa Srbijom Senata Rumunije inicirao je održavanje dvojnog sastanka u Temišvaru, Vršcu i Beogradu, grupa prijateljstva dva parlamenta u cilju daljeg razvoja parlamentarne i opšte bilateralne saradnje dve zemlje. Delegacija poslaničke grupe prijateljstva sa Rumunijom, koja bi putovala u Temišvar, bila bi u sledećem sastavu. Miletić Mihajlović, predsednik grupe, Vladimir Đukanović, Svetislav Vukmirica, Mirjana Dragaš i Aleksandar Čotrić. Troškove puta članova poslaničke grupe prijateljstva sa Rumunijom u Temišvar snosila bi Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Nema prijavljeni, zaključujem diskusiju i molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, nije glasao jedan narodni poslanik, te konstatujem da smo jednoglasno prihvatili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće na drugom sastanku Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropske unije i Srbije u Strasburu 26. i 27. novembra 2014. godine. Predlog predsednika delegacije Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje je da u delegaciji učestvuju dr. Vladimir Orlić, predsednik, Laslo Varga, Dušica Stojković, Aleksandra Đurović, prof. dr. Ljubiša Stojmirović, Dragan Šormaz, Zoran Babić, dr. Dijana Vukomanović, Vesna Marijanović, Vera Paunović i dr. Milorad Mijatović i Dušan Petrović. Troškove učešća snosila bi Narodna skupština Republike Srbije. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je inicijativa za posetu članova Odbora za dijasporu i Srbe u regionu Republici Albaniji u periodu od 30. novembra do 4. decembra 2014. godine. Na petoj sednici Odbora za dijasporu i Srbe u regionu odlučeno je da tročlana delegacija Odbora za dijasporu i Srbe u regionu poseti Tiranu u periodu od 30. novembra do 4. decembra. Odbor je odlučio da poseti Albaniju imajući u vidu aktuelni položaj Srba u toj zemlji i vrlo teško stanje kada su u pitanju obrazovanje i informisanje srpske manjine na maternjem jeziku. Cilj posete je da se članovi odbora sretnu sa predstavnicima tri udruženja koja okupljaju pripadnike srpske zajednice i sa predstavnicima poslaničke grupe prijateljstva sa Srbijom parlamenta Albanije i predstavnicima Ministarstva obrazovanja, omladine i sporta. Predlog odbora za dijasporu i Srbe u regionu je da delegaciju čine dr. Janko Veselinović, predsednik odbora, Aleksandar Čotrić, član odbora i Milan Đurica, član odbora. Troškove puta bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće u studijskoj poseti žene u politici od 30. novembra do 5. decembra 2014. godine u Berlinu. Ambasada Savezne Republike Nemačke uputila je poziv za studijsku posetu sledećim narodnim poslanicima: Gordani Čomić, Ana Mariji Vičak, Mariji Obradović i dr. Dijani Vukomanović. Pred sednicu odbora smo dobili obaveštenje da je gospođa Gordana Čomić sprečena da putuje, tako da bi znači se ovaj poziv odnosio na Ana Mariju Vičak, Mariju Obradović i dr. Dijanu Vukomanović. Troškove puta, smeštaja i obroka snosi organizator. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi.
Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno prihvatili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće u studijskoj poseti institucijama Evropske unije od 8. do 12. decembra 2014. godine Brisel, Kraljevina Belgija. Na sastanku Odbora za evropske integracije i delegacije Evropske unije u Srbiji, održanom 9. septembra, dogovoreno je da se organizuje studijska poseta institucijama Evropske unije u Briselu od 8. do 12. decembra. Odbor za evropske integracije predložio je da delegaciju odbora čine Gordana Čomić, Dušica Stojković, Vesna Marijanović, Ivan Bauer, Mira Petrović i dr. Ninoslav Stojadinović. Troškove učešća delegacije Odbora za evropske integracije snosila bi delegacija Evropske unije u Srbiji. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno prihvatili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa za održavanje 88. Rose Rod seminara u Beogradu u martu 2015. godine. Na marginama 87. Rose Rod seminara Parlamentarne skupštine NATO-a, koji je održan u Varšavi od 13. do 15. oktobra 2014. godine, delegacija Narodne skupštine u Parlamentarnoj skupštini NATO-a, koju je predvodio šef delegacije Dragan Šormaz, na neformalnom sastanku sa sekretarijatom Parlamentarne skupštine NATO-a, razmatrala je pitanje održavanja 88. Rose Rod seminara u Beogradu. Predloženo je da se seminar održi tokom marta 2015. godine. Narodna skupština bi kao domaćin pružila tehničku podršku za održavanje seminara, kao i dve večere za sve učesnike seminara. Rose Rod seminar, koji se održava dva puta godišnje, okuplja između 100 do 130 učesnika i predstavlja redovnu aktivnost Parlamentarne skupštine NATO-a. Otvaram diskusiju. Reč ima Dragan Šormaz. Pa to je u okviru Parlamentarne skupštine NATO pakta, osim jesenjeg zasedanja, najveće ove godine, najveće okupljanje. Ove godine je to bilo u Sarajevu, tako da u suštini ti razgovori sa sekretarijatom su u tehničkom smislu. Mene je zamolio predsednik Parlamentarne skupštine, gospodin Hugh Bailey, da organizujemo u Beogradu i ja mislim da treba da organizujemo, sve je spremno. Razgovarao sam i sa predsednikom vlade, tu bismo mi, posle svih ovih događanja koje imamo u suštini na jednom veoma bitnom mestu i skupu, nametnuli naše teme vezano za evropske integracije, reformu sektora bezbednosti i regionalne saradnje na tom mestu. Znači, mi bismo određivali koje su teme, tako da nam je to vrlo dobro za značajne poslanike u tom parlamentu, u njihovim lokalnim parlamentima, jer tu se ne bira baš svako da bude. Veoma uticajni su uvek poslanici tu prisutni. Dobro, s obzirom da Odbor za spoljne poslove faktički daje saglasnost za političku oportunost nekog događaja, mi ovde ćemo se u tom kontekstu izjasniti, a što se tiče tehničke podrške i finansijskih sredstava, svakako bi bilo dobro razgovarati posle odluke odbora sa generalnim sekretarom, s obzirom da je ona zadužena za finansijsku stranu. Nema više prijavljenih, stavljam na glasanje ovu inicijativu. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno prihvatili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa za posetu poslaničke grupe prijateljstva sa Srbijom Nacionalne skupštine Francuske je u toku naredne godine. Ambasada Republike Francuske nas je obavestila da Grupa prijateljstva sa Srbijom Nacionalne skupštine Francuske namerava da dođe u posetu Srbiji u toku 2015. godine u cilju doprinošenja dinamici bilateralnih odnosa. Delegacija bi bila sastavljena od 8 osoba, shodno praksi. Troškove smeštaja, obroka i prevođenja tokom boravka delegacije snosila bi Narodna skupština Republike Srbije. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi.
Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno prihvatili ovu inicijativu. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, to su redovne aktivnosti stalnih delegacija. Ove aktivnosti prema ustaljenoj praksi konstatujemo i ovlašćujemo šefove delegacija da iz redova članova stalnih delegacija odrede sastav delegacija koje će učestvovati u pomenutim aktivnostima. Treća tačka dnevnog reda su izveštaji o realizovanim posetama. Imamo 8 izveštaja koje stavljam na glasanje sa predlogom da ih radi informisanja dostavimo svim narodnim poslanicima. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da su izveštaji jednoglasno prihvaćeni. Četvrta tačka dnevnog reda je predlog zakona o potvrđivanju Međunarodne konvencije protiv regrutovanja, korišćenja, finansiranja i obuke plaćenika. Pozdravljam predstavnike Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije kao naše goste danas, ambasadora Dragana Županjevca, koordinatora u sektoru za multilateralnu saradnju, ambasadora dr. Slavu Ljubacarića, načelnika odeljenja za međunarodno pravne poslove i Lidiju Lakčević-Zivlaković, rukovodioca grupe za međunarodne organizacije u okviru odeljenja za međunarodno pravne poslove. Molim predstavnike Ministarstva spoljne poslove da nam predstave osnovne odredbe ovog zakona. Sad morate prvo da se prijavite. Evo, izvolite, imate reč. Hvala lepo. Poštovani poslanici, predsedavajuća, Međunarodna konvencija protiv regrutovanja, korišćenja, finansiranja i obuke plaćenika je konvencija koja je usvojena u Njujorku 4. decembra 1989. godine. I ona je bila otvorena za potpisivanje godinu dana nakon usvajanja, zaključno sa 31. decembrom 1990. godine. U skladu sa svojim članom 19, konvencija je stupila na snagu 20. oktobra 2001. godine, odnosno 30 dana nakon deponovanja 22. instrumenta o ratifikaciji ili pristupanju kod generalnog sekretara Ujedinjenih nacija od strane država članica Ujedinjenih nacija. Konvenciju je potpisala SFRJ 12. decembra 1990. godine, nakon čega je Savezna Republika Jugoslavija, čiji je pravni sukcesor Srbija, dala sukcesorsku izjavu na potpis 12. marta 2001. godine i time je potvrdila da ostaje potpisnica konvencije. Konvenciju su do sada ratifikovale 33 države i od toga su 4 države i članice Evropske unije, to su Belgija, Hrvatska, Italija i Kipar. Treba reći da su od članica Evropske unije Nemačka, Poljska i Rumunija potpisala konvenciju, ali je nisu ratifikovali. To je što se tiče samog potpisivanja ratifikacije i stupanja na snagu ove konvencije. Sada bih nešto rekao o značaju ratifikacije ove konvencije, potvrđivanja ove konvencije za Republiku Srbiju. Naime, potvrđivanjem ove konvencije Republika Srbija bi se svrstala u grupu zemalja koje regrutovanje, korišćenje, finansiranje i obuku plaćenika sankcionišu kao krivično delo i kao moralno neprihvatljivu formu ratovanja. Inače, ova konvencija spada u oblast međunarodnog humanitarnog prava, pa je njenom ratifikacijom Republika Srbija bi svakako doprinela jačanju procesa usaglašavanja nacionalnog prava sa odredbama međunarodnog humanitarnog prava. Šta više, zakonom o dopunama krivičnog zakonika, koji je objavljen u službenom glasniku Republike Srbije od 10. oktobra 2014. godine, propisana su dva nova krivična dela koja se odnose na učestvovanje državljana Republike Srbije u ratu ili oruženom sukobu u stranoj zemlji ili organizovanje učestvovanja državljana Republike Srbije u ratu ili oruženom sukobu u stranoj zemlji. To su članovi 386a i 386b u okviru glave 34 krivičnog zakonika. Samim tim nije potrebno usklađivanje domaćeg krivičnog zakonodavstva sa tekstom konvencije. Važno je istaći da su pravila o plaćenicima u međunarodnom humanitarnom pravu obuhvaćena i dodatnim protokolima u Ženevsku konvenciju, Ženevske konvencije 49. godine, a Srbija je članica i tih dodatnih protokola i Ženevske konvencije, a da su i nekim drugim konvencijama regulisana pravila u vezi sa međunarodnim plaćenicima.
Nakon usvajanja ove konvencije, Generalna skupština Ujedinjenih nacija je donela i veći broj rezolucija koje su se odnosile na aktivnosti plaćenika. Upravo stoga u preambuli ove međunarodne konvencije proklamovana je zaštita nekih od osnovnih principa međunarodnog prava, kao što su suverena jednakost, politička nezavisnost, teritorijalni integritet i pravo naroda na samoopredeljenje. Sama definicija plaćenika, koja je sadržana u članu 1, je ovde, da kažem, sve obuhvatnija nego mnogi teorijski koncepti ili koncepti koji su zastupljeni u drugim konvencijama i drugim međunarodnim instrumentima. U svakom slučaju, pojam plaćenika se različito definisao u različitim vremenima, imao je različito značenje i uvek je bio obeležen nekim duhom vremena. Plaćenici su se tako definisali onako kako je odgovaralo političkoj agendi država da ih definišu u tom kontekstu. Tradicionalno poimanje plaćenika svodi se na vojnike koji prodaju svoje vojne veštine najpovoljnijem ponuđaču na tržištu ili vojnike koji su posvećeni ratu iz sopstvenih razloga. Ono što je bitno za definiciju u članu 1 u konvenciji, to je da su bitni elementi ove definicije namenska rekrutacija za borbu u oružanom sukobu, namera ostvarivanja lične koristi ili obećanje nesrazmerne materijalne naknade, neposedovanje državljanstva, prebivališta ili pripadništva oružanim snagama, oružanih snaga strana u sukobu. Krivična dela koja su sadržena u ovoj konvenciji su sadržena zapravo u članu 2, članu 3 i članu 4. To su krivično delo kojim se zapravo zabranjuje regrutovanje, korišćenje, finansiranje i obuka plaćenika, kao i samo delovanje plaćenika, to je član 3. Pored toga, svako ko postupa i kao saučesnik ili je, da kažem, neko od krivičnog dela ostalo u pokušaju, će biti takođe kažnjivo, što se je propisano članom 4 konvencije. Ova krivična dela iz člana 2, 3 i 4 se smatraju delima za koje je dozvoljeno izručenje na osnovu bilo kojeg postojećeg ugovora o izručenju zaključenog između država članica. Države članice ove konvencije preuzimaju određene obaveze prema ovoj konvenciji, pre svega to je obaveza da ne regrutuju, ne koriste, ne finansiraju i ne obučavaju plaćenike, kao i da međusobno sarađuju u sprečavanju krivičnih dela utvrđenih ovom konvencijom. Takođe, države imaju i obavezu, što smo mi prethodno već i učinili, da inkriminišu svako postupanje suprotno konvenciji, kao i da predvide odgovarajući opseg kazni za krivična dela iz konvencije. Svakako, konvencijom su regulisane i druga pitanja, kao što su pritvor, preduzimanje predistražnih radnji, zatim proklamuje se i pravo na pravično suđenje, koje je sadržano u mnogim međunarodnim instrumentima u oblasti ljudskih prava. Najzad, rekao bih, kakav je odnos konvencije prema drugim pravilima međunarodnog prava. Primjena ove konvencije ne utiče na pravilo o međunarodnoj odgovornosti država i pravo oružanih sukoba, kao i međunarodno humanitarno pravo, uključujući i odredbe o statusu boraca ili ratnih zarobljenika. To bi ukratko bilo ovo što se tiče ove konvencije, njenog sadržaja, njenog značaja, ratifikacije stupanja na snagu i ako eventualno ima nekih pitanja, ostajemo otvoreni za dodatno objašnjenje. Zahvaljujem. Hvala, gospodine Carjeviću. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih, zaključujem diskusiju i predlažem da odbor usvoji sledeći zaključak. Odbor za spoljne poslove predlaže Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o potvrđivanju Međunarodne konvencije protiv regrutovanja, korišćenja, finansiranja i obuke plaćenika, a da izvestilac odbora na sednici Narodne skupštine bude predsednik odbora. Stavljam na glasanje predlog. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da je predlog jednoglasno prihvaćen. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, to su realizovani parlamentarni kontakti. Odbor konstatuje zabeleške o ostvarenim parlamentarnim kontaktima. Šesta tačka su ostali realizovani kontakti.
Odbor konstatuje zabeleške o ostalim ostvarenim kontaktima. Sedma tačka dnevnog reda su izmene u sastavu poslaničkih grupa prijateljstva. Odbor konstatuje promenu u sastavu poslaničkih grupa prijateljstva sa Rusijom, SAD, Nemačkom, Belorusijom, Velikom Britanijom, Izraelom, Bosnom i Hercegovinom, Španijom, Rumunijom, Azerbejdžanom, Alžirom, Arapskim zemljama zaliva, Australijom, Belgijom, Egiptom, Estonijom, Irskom, Italijom, Južnoafričkom republikom, Jermenijom, Kazahstanom, Kanadom, Kiprom, Letonijom, Litvanijom, Kubom, Luksemburgom, Mađarskom, Makedonijom, Marokom, Poljskom, Portugalom, Slovačkom, Slovenijom, Tunisom, Turkmenistanom, Turskom, Francuskom, Holandijom, Češkom republikom i Švedskom. Osma tačka dnevnog reda je razno, imala bi dve stvari tu. To je, prvo bih žela da vas obavestim da u posetu Narodnoj skupštini od 17. do 19. novembra dolazi delegacija Nacionalne narodne skupštine Narodne demokratske republike Alžir, u koju će predvoditi predsednik, njegova ekscelencija, dr. Mohamed Larbi Ould Khelifa. Programom posete je predviđeno da delegacija Alžira ima zajednički sastanak sa predstavnicima Odbora za spoljne poslove, Odbora za odbranu i unutrašnje poslove i poslaničke grupe prijateljstva sa Alžirom 18. novembra od 11 časova do 11.45 časova. S obzirom da ću ja u tom periodu biti službeno odsutna iz zemlje, trebalo bi da odredimo dva predstavnika Odbora za spoljne poslove koji će da budu prisutni na tom sastanku. Prvo, da li će predsednica Odbora za unutrašnje poslove biti tu ili ne? Reč ima Marija Obradović. Mi smo juče održali sednicu Odbora za odbranu i unutrašnje poslove. Ja ću biti prisutna kao predsednica. Dva člana odbora, za sada prijavljenih, Zoran Babić i Miloš Tošanić. Ukoliko bude naknadno prijavljenih, ja bih dozvolila da prisustvuju, ali apelujem i ovde na kolege da barem dvoje iz ovog odbora, ukoliko ste vi kao predsednica sprečeni, da prisustvuju, jer bit će zanimljiv sastanak i mislim da je važno da nastavimo produbljivanje odnosa sa Alžirom i nova povezivanja. Svakako slažem se u potpunosti, baš zato sam i htela da već sada na ovom sastanku dogovorimo ko će da bude prisutan, s obzirom da će to već da bude sledeće nedelje. Tako da li ima neko ovde od članova odbora koji već sada znaju da u tom periodu mogu svakako da u ime Odbora za spoljne poslove prisustuju u tom sastanku. Dakle, Dragan Šormaz će da bude tu i gospođa Mira. Mirjana Andrić, dobro. Da, još sledeća stvar. S obzirom da smo mi po našem planu rada Odbora za spoljne poslove, sledeći sastanak odbora treba da bude između 25. i 27. novembra, a mi smo, kao što vidite, već smo usvojili vezano za zajednički sastanak odbora za praćenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji će biti u Strasburu upravo u tom periodu od 25. do 27. i u delegaciju ću da budem i ja i Dijana Vukomanović kao zamenik predsednika. Tako da bih htela da vas obavestim da svakako tada neće moći da bude održana sednica odbora, a zavisnosti od inicijativa koje stignu pre toga i da li će biti hitno ili ne, možda će sednica da bude održana pre ili posle toga. Dakle, ali svakako od 25. do 27. je nemoguće s obzirom da ćemo i nas dve kao i dosta članova ovde Odbora za spoljne poslove koje vidim, koji su takođe i članovi pomenutog odbora, će da budu u Strasburu. Da li se još neko javlja po ovoj tački dnevnog reda? Nemam nikog prijavljenog, tako da zaključujemo 18. sednicu Odbora za spoljne poslove.